Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Da, evo mene poslije nekog dužeg vremena, nisam bila aktivna. Svašta se tu izdešavalo, mislim da je zadnji video bio Vlogmas. Da, Vlogmas, to je bilo odavno. Tako da, evo me tu sa novim videom. Vjerovatno ste već primijetili pozadinu, inače sam i u hodniku, zato što mi je tu nekako najlakše. Nisam kući, nisam u ošto svojoj državi, tako da krenem s pričom i sa... Proćem s pričom, pa ću reći što imam dalje. Ja sam trenutno u Beogradu, kod tetke došla, ima 7 dana, znači ja vam ništa nisam stigla snimiti. Objaviti ništa, prosto nisam imala interneta i nisam mogla nikako da vam nešto objavim. Nije bilo interneta. I tu sam se baš iznervirala i mnogo mi je krivo jer ono, volim da snimam, to sam htjela da snimam sve i nije bilo interneta. Ali dobro, sada je došao. Internet i da, pardon, i razlog je što nisam snimala i to što sam bolesna. Još jedno pričam kroz nos pričam jer sam stvarno bolesna, kašljem i to, ali nema veze. Sad ću krenuti sa holom, mini, mini, jako mini hol, tek sam neke stvari počela da kupujem, tako da ću vam pokazati ove što sam kupila, a ako išta još vjerovatno hoću da kupim, to ću vam snimiti nekom prilikom. Pa hajde prvo ću vam pokazati što sam kupila za kućne ljubimce. Imam dva psa, husky i zlatni retriever. Kupila sam igračkice neke za njih. Prva igračkica jeste ova. Ovakvu lopticu smo već kupovali i dosta mu je ono, dugo traje, ono, ostarala, stara, kako god, i raspala se, tako da mu je bila potrebna nova. I ove su kuglice ovako najbolje, jer ovako imaju ovdje kao male kuglice i to se ovako čuje. On to voli ako da grize za zubima, da masira desne, kako god, da sigramo da ga on ovako grize, ja ga ovako vučem i to. Cijena je 400 dinara. Sljedeća igračka jeste ova kao... Nije kost, ne znam šta je bio, moglo da bude neka gumena igračkica. Kada se ovako pritisne... Da, pišti. I ona je koštala 200 dinara. Tako da 200 dinara sam dala za ovu igračkicu i baš je slatka. I također, oni ovo obožavaju stvarno, tako da će se zabaviti. E sada je ide jedna meni, znači, presavršena stvar. Moj husky ima robe, znači ima vojničkih odijela, ima čarapice, kapice, šaleve, nema šta nema. I to stvarno volim za pse. Za retrivera robicu nemam, imam samo papučice, čarapice i to, a robicu ono nemam jer on je meni nekako, nije mi za robicu i to jer je nemiran i kada bi mu ja to obukla, on bi to pocijepo, iskido, skino, tako da njemu to ne. Za njega imamo sve ostalo, ali za huskija imamo baš puno robe, tako da sam ja našla ovaj jedan kompletić. Molim vas, pogledajte vi ovo. Evako je, evako. Samo ću vam dati da vidite. Preslatko je, ja nemam riječi i ovdje ima kao ovu foru kao da ima džepić. I na dugmad je i stvarno je presavršeno i preslatko. Unutra je baš mleko onako toplo i malo krzno. Tako da kada ga budemo vodili negdje na snijeg, neće mu biti zima. I da, to je stvarno preslatko. To je to što se tiče kućnih ljubimaca. Ako još nešto nađem, kupit ću. Ali stvarno imaju svega, ali ovo je to rekao čisto nešto da im kupim. I sad sam kupila sebi ove u ovoj radnji New Yorker. Ovo sam kupila, znači baš mi se svidjela.
Malo ću da šuškam, izvinite. Da. U pitanju su patike, koštale su 24 eura i one izgledaju ovako. Znači, ja sam oduševljena sa ovim patikama. Kada sam ih ugledala, ljudi, trčala sam kao metak. Zadnje ostale moj broj. Znači, zadnje pogledajte kako su one. Taj su fazon stil fila patika. Tako su taj stil. Pošto ja imam fila patike i slične su, stvarno su top. Evo, sad ste i saznali koji broj nosim. 36, 37. Mogu i 37 i 36. Evo tako gledaju, crne su i stvarno su presavršeni. Me ovako na pertlanje su i da. Džon izgleda ako je džon, malo je puniji i stvarno su preudobne i stvarno su patike za svaku pohvalu. Ako malo teže pričam, to je zato što nema snage, koliko me grlo boli. Uglavnom, da, to su patike te što sam kupila. To je to što sam ja kupila i to je to što sam htjela sada da vam snimim, da vam kažem. Ubacit ću vam neke slike na kraju videa da vidite i to. Eto, ja naravno ako još nešto kupim, a sigurno hoću, to ću vam pokazati u nekom videu. Nekom vidjet ću u koji, ali uglavnom vidjet ćete. To, eto, oprostite što sam bila neaktivna i da, ljubim vas sve puno, obavezno lajkujte ovaj video, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!